Pozdrav svima ljudi, Moks ovde i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Nešto malo drugačija pozicija kamere, vidi se delimično i moj radni prostor, odnosno neradni prostor, jer bukvalno ne radim ništa. Tu se dešava magija, vidi se malo i green screen, ali nismo došli zbog toga da pričamo, došli smo da se malo pohvalimo i da se malo požalimo. Videli ste sami iz naslova klipa da nije baš prošlo sve kako treba. 100.000 subscribera prešao sam pre bukvalno 9 meseci, više od 9 meseci, ima čak i 10, a Silver Play Button stigao je tek oktobra. Zašto? Iskreno ne znam, ali nije važno, bitno da je stigao, ali nije stigao baš onakav kakav sam ga očekivao. Kada sam otvorio kutiju, unutra sam našao, ne, ovo nije Silver Play Button, ovo je sunđer koji treba da zaštiti Silver Play Button od oštećenja. Stigla je kartica od Ricka i ne, nije to taj Rick iz The Walking Dead. Svi koji gledaju seriju znaju na koga mislim, nije mi on poslao poruku, hvala Bogu. To je Rick iz firme koja proizvodi Silver Play Button. On je zapravo neka vrsta kontrolora, glavni odgovorni urednik, nije urednik, glavni odgovorni za proveru i kontrolu tog Silver Play Buttona, da je sve kako treba i da je Silver Play Button bez greške. Međutim, da li je? Vidjet ćete kroz nekoliko sekundi. Pre toga, pismo od YouTube-a. Znači, ovo mi bukvalno piše YouTube, evo, čak se tu i potpisao, YouTube, dobro, ne smaraj. Ovo pismo je napisala Suzan Vojcicki, ali se tako čita, gde mi čestita na 100.000 subscribera, gde kaže da to nije mala stvar, da treba da nastavim dalje, da se nikako ne zaustavljam do 1.000.000. A taman sam hteo da se zaustavim, ali kada sam pročitao ovo pismo, nema stajanja. Idemo do 1.000.000. Šalim se. Naravno, neću stići do 1.000.000 ove godine. I konačno, nešto što sam toliko dugo čekao, što sam toliko dugo želeo, Silver Play Button. Kažete kako je lep. Fenomenalan dizajn, potpuno drugačiji od svih ostalih Silver Play Buttona. Verovatno se pitate u čemu je problem sa ovim Silver Play Buttonom koji sam ja dobio. Pa, kada vidite, nećete ni vi moći da poverujete. Stigao mi je Silver Play Button koji je odštampan naopako. Znači, ja nisam mogu da verujem kad sam otvorio kutiju i kada sam video da je ovaj logo zapravo trebao da bude gore, obrnuto. A ovde, vi koji znate da čitate naopako slova, pročitat ćete da mi ovde čestitaju na dostignuću od 100.000 subscribera. I to su napisali Mox Rider, ali i to su čak pogrešili pa su napisali naopako. Ja iskreno nisam mogao da verujem kada sam video ovo, strašno veliki neprofesionalizam. Krajnji neprofesionalizam. Što? Krajnji neprofesionalizam. Ne znam da li da se žalim ili da ga okačim ovako na zid. Ne znam šta vi mislite. Šalim na stranu, ljudi, stigao je Silver Play Button, Silverko moje stigao. Previše sam ponosan na ovo. Inače, ova fora, koja je, moram da priznam, malo i trula, inspirisana onim vicem o policajcu koji je dobio nagradu za policajca meseca i kao nagradu je dobio vazu. I on onako sav srećan trči brzo kući i žena uzme vazu i kaže: udala jedna, vidiš da su te zajebali, dali su ti vazu bez rupe, gde ja sada stavim tu cveće. I sad policajac gleda ovu vazu, gleda, stvarno nema rupa. Vrati se on, trk kod komandira, kaže: vi ste meni dali neispravnu vazu, ova vaza nema rupu. A on gleda, kaže: jes majku mu, ova vaza ne samo da nema rupu gore, nego je šuplja i odozdo. Šal na stranu, da se vratimo mi na temu ovog klipa, ovaj Silver Play Button. Svi koji me pratite jako dugo, koji ste pratili moje live streamove ranije, znate da kada god bi me pitali u chatu, a takvih pitanja bilo je sigurno više od 1000 puta, šta ti je cilj na YouTube-u, zbog čega snimaš, šta želiš da postigneš, uvek bih rekao, ili u 80% slučajeva rekao bih Silver Play Button. Kada sam imao najveći rast kanala 2017. godine, predviđeno se bilo da ću 100.000 dostići već oktobra meseca 2017. Međutim, usledio je pad aktivnosti, usporeni rast kanala, tako da u jednom trenutku sam počeo i da sumnjam. Kada sam došao do nekih 80.000, tu sam baš zakočio. Međutim, evo, sada imam ne 100, nego 125.000 subscribera. Znači, armija od 125.000 ljudi stoji iza mene. I ja ne znam što drugo da kažem, osim da se zahvalim svima.
100.000 ljudi, minimum 100.000 ljudi sam naveo da kliknu na to crveno subscribe dugme, bilo da sam ih nečim nasmejao, zabavio, oduševio ili na bilo koji način ostavio utisak, tako da previše sam ponosan, bukvalno grad u kome sam se rodio, a to je Vranje, nema toliko stanovnika koliko ima ljudi iza ovog Silver Play buttona. Pored diplome koju sam dobio na fakultetu kada sam završio ekonomski fakultet, ovo drugo najveće dostignuće u mom životu i nevjerojatno sam ponosan na to. Izvinjavam se zbog manje clickbaita, ali sam želeo da nekako da vas navedem da uđete u klip i da vidite o čemu se radi. Naravno, neću da vam kažem da lajkujete ovaj klip, znate šta vam je činiti. Nadam se da ćemo jednog dana, jedne godine, jedne decenije, raditi sličan ovaj klip, ali sa zlatnom verzijom ove nagrade. Vi ćete mi pomoći u tome, ja se nadam. Do narednog klipa ili, možda streama, pozdravlja vas ko? Mislite o tome. Mox Rider.